Evo, Marinče, dakle, lude žurka večeras, tvoj prijatelj, naravno. Slušaj, s obzirom na to, jeste tvoj prijatelj, ti njega poznaješ, ali čini mi se da ti i tim povodom veći zadatak šta da mu kupiš za, za rođendan. Znaš šta, iskreno mrzi da kupujem poklone, ali volim da ih dobijem. Da budem iskrena, pošto sam zaista uvijek iskrena. Tako da, ne volim da kupujem poklone. Jer, verujte mi, ne znam šta meni treba, kamo i drugima, tako da parfem je nekako uvek za mene najlakše rješenje ili pare da dam, to mi je i omiljeno. Ali ja volim, znam da Stevan voli te orijentalne mirise, tako da sam ti izabrao nešto po njegovom ukusu. Boga mi, Aleksandra Mladenović malo pre reče, Stevan voli, znam ja šta Stevan voli i mlati ovako kovertom. Pa, volim to, volio sam i to realno. Bravo. Reci mi, generalno, šta se dešava? Dakle, novo, desi, šta ima? Vidimo da nastupaš. Svašta, da, nastupam, pripremam nove pesme, tako da uvek se nešto dešava, nikad nije dosadno, to je važno. To je najbitnije. Stevano, ćeš izvući uši, pretpostavljam? Pa, vidjet ćemo. U stvari, oću, pošto od mene stalo pipa po ušima, to mu je ne znam nija šta zanimljivo, tako da, sad ću ja njemu da izvučem uši. Odlično, ajde, lepo se provedi. Ćao. Ljubim te. Ćao.